Nadstrešnice imaju višestruku ulogu. Štite od kiše i štite od sunca. I zato je dobro napraviti jedan deo proziran, da kada nije jako sunce, ne bude mračno ispred. Ali problem nastaje kada je jako sunce, onda bude velika vrućina. Tu stupa na scenu Xenia Security sistem, koji programirate na razne načine kada želite da se senilo namesti i za vreme jakog sunca sprečava se zagrevanje donjeg prostora, bilo to garaža ili trem ili kakvu god funkciju da ima, a kada je slabo sunce, onda se senilo otvori da ne bi bilo mračno ispod. Znači, vrlo praktično i jednostavno. Sada ćemo vidjeti kako to izgleda sa gornje strane. Znači, sa gornje strane se vidi cela nadstrešnica koja je neprozirna u većem delu, ali u delu iznad ulaznih vrata postoji svetli deo od providnog leksana. Sada ćemo ga otvoriti i to radi sasvim lepo i pouzdano sa dva motora koji su međusobno spregnuta, tako da nema krivljanja. Ovde je beli neprozirni leksan koji predstavlja senku koja je potrebna za vreme jakog sunca. Tu su još i dve drvene zaštitne prečke koje sprečavaju da vetar podigne. Evo, sada će se još jednom zatvoriti za potrebe ovog snimanja, a za više informacija javite se Lunatroniku. Hvala, prijatno.